Je li ovo pravno? Jeste. Ko vam treba? Popadić Radiša. Dragiša, ja sam. A, drago mi je. I meni, da. Jeste. Da. Šijaković, Živadinka. Da, izvolite, šta vam treba? Hvala. Daj vamo! Tako? Gde ćemo ovu mašinu? Mašinu meti tu. Tako? A vi ste nova daktilografka. Polovna, druže Radiša. Polovna kao ova mašina, polabana i amortizovana za rashod. Jesam negotov? Jesi, hvala, hvala. Slušajte, drugarice, Živadinka. Žarka. Zovu me Žarka. Zašto Žarka? Otkud znam zašto, tako me zovu. Gde mi je još jedna igla? Ima igla, sam... tu vam je. Evo, izvolite. Hvala. Hvala. Ništa više ne vidim. A kako kucate kad ne vidim? Oj, na slepo. Moje? Pa ja sam daktilograf prve kategorije. Aha, znači ja ću morati da vam diktiram. Jeste i to na desno uvo, na levo, ću malo slabije. Kako bi bilo da vi uzmete naočar? Evo naočar. Evo naočar, ali zlomljeno staklo. Evo. Kad god jače pokuca na mašini, ispadne staklo. Aha. Sve falši, niko ništa da popravi. Evo, pogledajte, grelica. Tri rebra, samo jedno radi. Pa šta će vam i to jedno rebro sad u sred? Druže moj. Pa ja se već pomalo hladim. Evo mi šal za krsta. A noge bez grelica hoće da otpadu. Druže. Dobro, Dragiša, nije važno. Jel možeš ti, Dragiša, malo da pročačkaš ovo? Ja ovo da čačkam. A mene mnogo strao struje. Pa da nećete da vam popravim i naočare i da... Zato bi te blagoslovila naočare da mi popraviš i grelicu, pa ja bi mogla da zapevam. Ma da li je moguće? Ma kad ti kažem, još kad bi ujutru mogo da mi udedeš konac u iglu, pa ja bi stvarno propevala. To ne mogu da radim sa naočare. Znači, vi ćete ovde da pevate, da štrikate, da šijete, da... Pa ja što se zakrpim iz uzra, posle podne da bi dosta nisam ne zašta. A ja ću samo da kukam. Zašto da kukaš? Slušajte vi, drugarice Živadinka. Ja nisam ni optičar, nisam ni električar, nisam ni šnajder i ne pada mi na pamet da u sred leta držim grelicu ispod nogu. A kamo li da vam diktiram ovdu mašinu i pri tome da se dernjam ko... Ovo je... A što se sad dernjaš? Ne, ništa. Slušaj ti, Dragiša, ako misliš ovdje da mi šefuješ i komanduješ, to kod mene da prođe neće. Ne mislim. I da znaš, mene seks ne zanima. Koji seks? Bilo kakav seks ne dolazi u obzir. Čemu vi to pričate, drugarice? To što si čuo! Ne dolazi u obzir nikako. Udvaranje, pipanje, nemoj pa se da bude velaja. Koje pipanje? Čula sam da nasrćeš na ženske. Ja nasrćem na ženske? Da. Čula sam da ne biraš. Naročito daktilografkinje. Pa nemoj posle da bude. Pa majke im ga bezobrazbe! Nemoj da psuješ! Da pitaš mog šefa kako se proveo samo zato što je pričao masne viceve. Pa to sam obrisala s njim.